Nisam čudo išao. Dva, tri puta i to je to. To je odmah to. Kliklo. Pa, ono... Lapio na sina, ko ja strepila. Jes Boga ne. Yes. Pa jesi ti opirala? Ma je, jesi. Jesi makar rekla nešto da kažeš neću ili ne znam? Ma nije, ona je rekla sam. Rekla sam ja neću. Ja. Ali nema do sad cura dok ufati za ruku ili... Ja znam, u tom vremenu nije smjela to radirati. Nema, gotovo je, ona je više izgubila svoje curovanje. Samo to za ruku? Da. I onda je mati rahmetli nas pet, kaže, za koju bi ko krv pustio, ja je halalt neću. I držala se te materne riječi. Mm. I tako, neće za mene niko ginti, ode ja, bret, pa kad bi se sutra vratila. Od koga da krenim? Od Isma. Dobro, ajde, recite mi kako ste mi. U stvari biste meni odlično, samo eto, da potvrdite. Pa, tu i tamo, srednja žalost. Što se... Dobro, dobro. Odmah ga pobiji. No dobro, ja sam rekla da će Luka poleti. Ne, ponovi šta si rekla ono prije što smo počeli. Za Belaj. Pa, znaš kako, ako pogreši, ruka poleti. Nešto refleksno. Pa da. I onda je ona sama leti ovako. Op. Nije se još desilo to da tako znam, bude. Znam, malo moramo šale. Zaduše, vi tako funkcionišete dugi niz godina, je li tako? Uda ste u braku već. Dugo, ja. Možete se sjetiti kada ste se vi uzeli. 70. Evo ga, prošao test odmah. 70. ja sam se oženio. Au. Je li moguće da je to toliko? Ja. Valja menjati. I prošli ste, mogu misliti. I dobio sam onda sina, 71. Najstarijega ovoga jedina i tako da su onda jedno po jedno. Reci mi kako sluša on. Pa dobro, kad mora. Jer neće dobiti ručka. Eto. Ja ništa drugo, samo kažem, isto i to uradio. Ne da jest onda. I to je znači, to je katastrofa. To je nama, ja, ali... Ali opet je dobro, znaš. Ja samo kažem, trebalo bi ono napraviti pitu kakvu ili ono. Ne mora nama, napravi je sutra. Ona je nama u roku sat vremena, ona je već da. Penzi, na plagi. Tako? Jesmo. Koliko već? Uf, kako bi rekla, to je sramota. On je u penziji 30 godina. Maša. Ja sam 30 godina, 30, ja sam ošao 70, 92. ja sam ošao u penziji. 91. Pred samu agresiju, ajmo reći tako. Jes, tačno, pred samu agresiju, ja. A gdje si radio? U Kopru, Luka Koper. Jesi ti radila? Jesam. Ja sam radila isto, samo ja sam radila, to zvala se firma Portorož Droga. Droga Portorož. To je prihrana. To je ja. Pa šteta od sol pa nadalje. Ne ima što ne ima. Eto. I lijepo je čuti da je neko toliko godina u penziji. I mislim, to je zasluženo. Ma lijepo ješ, ali nekako to malo zvuči drugčije. Pa dobro, mladi ste vjerojatno počeli radni odnos. Nismo bi mlad počeli, nisam mlad ni ošao. Kad u mene je otac radio na građevni, imao te kuće pravio tamo vam što ja znam, samo ja nisam mogao sa njim. Nema para, nema. Ma da. I ja sam digao se, rekao ja ode u Sloveniju. Još u to vrijeme? U to vrijeme. Ljudi su išli vani radili. Pa išli, ja. I tako da me jedan čovjek povukao. U gore u Koper i prvo sam u Ljubljani bio 2 godine, onda iz Ljubljane sam ošao dolu u Koper i tako da sam se zaposlio. A vas dvoje meni toliko djelujete pozitivno i ostavljate lijep utisak na ljudi. Ja vas prvi put vidim. Vjerujem da ste se vi upoznali, da vas je privuklo to što ste identični u karakterno. I... Šta ja znam? Pa šta ja znam sad, ja sam se još jednom ženita. Šta si? Ože bio još jednom. Još jedan, prije vojske. A ne zezaš me? Ne zezam ništa. Ja 68. ja sam se oženio. I dobio sam
poziv za vojsku, dobro. 12. marta 68. ja sam ošao u vojsku. 12 dana ja sam bio sa tom nevjestom, pa da tom prvom. I ošao sam u vojsku, mene otac tražio da ne idem još ono, da se moglo razdužiti. Da se malo produži. Mm. Ja sam ošao u vojsku i ona je ostala tu. Kod oca mi, kod mače u mene, mati je, nije bila kod mene, u mene teta bila tu i šta ja znam. I tako da sam ja ošao u vojsku, u Valjevu ja sam služio u vojsku. Uzet sam bio 18 mjeseci, a služio sam 15 okrugli. I bio sam u Titovoj gardi, bilo me svakdje. Znaš, ko onda vojska je tako, da. I onda kad sam došao kući, onda sam se razvo. Došao na dopust iz vojske, razvo se s tom ženom prvom. Razvo se i onda sam se oženio sa njom, tako da je ona bila godinu dana i dobila sina, a ja nisam bio one žene razvo. I njezini otac rahmetli rekao, ti dijete dovedi vamo, neće dijete biti tamo, šta ja znam, ti si ovo, ono, tamo, vamo. I tako da sam ja onda nju vjenčao i... A kako se vi upoznaste? Tu mi izbjegavate mi. Ne izbjegavam sine, mi smo se upoznali u džami ili... U čaju kadra, u Cazinu. Aljoj, sudbine i... Sudbine, Bože dragi. Kuće je ljepše. Eto, tako, dragi Allah, odredio bilo. Došli oboje u džamiju. Pa da. Pa došli mi to Cazinska džamija, tu smo mi idemo u čeli kadra svake godine i što ja znam. I tako da smo se gore upoznali i tako da sam ja sa njom, nisam čudo išao. 2-3 puta i... To je to. Odmah kliklo. Pa ono... Lapio na sina, ko ja strepila. Jes Boga ne. Ošla ja sa krila, neće ja... Ti ne znaš ni šta je se desilo. Pa neće ja sa njim da pričam, da aškujem ja to, kolim od njega. Ja sakrila, u nas je bilo uvijek na bunaru muzika, kolo, igralo se navače. I ja ću okolo da odem na bunar, kad oni idu, cijepaju se. Kaže, smetni ti tu kantrku, neće Boga, meni treba i kanta. Pa da. I tako da me lapio, gor čekam Stričević i njegova dva sina, jedan drži sikiru, jedan bradvin, jedan pušku. Ne mora, ko rašće ga ko... Pa bio u mene mumin prekidanović. Kaže, on je džubar razgrćao gor na jednoj njivi. To jest brat od... Pa da, i to ja, njezin brat, i on je vidio gdje ona ode sa mnom i šta ja znam, a ovaj jedan komšija, malo on govorio, znaš, tepo ono, oda vidio, znaš, ono, nije znao govoriti. Cuje on, svašta šta ja znam. Viče ovaj komšija, kaže, jel, Farida, jel, sila ili je draga volja? Ma kaže, draga volja, nije ona smila reći. Rasikli, ne bi se ni ona smjela reći u tom doma. U mene Stričević, znaš, mu mene ona sa oča Đulna laplije i on je probio ga krampom ovde. To je bila straha jedna. Nije to bilo cur lako povući Stričića. I tako da ona... Trebala je se tu dobro potruditi. Da. Ali eto, imao je sreć da sam ja bila za njega. I tako da su mi nas dvojice nju uzeli, lepili i moj brat pa ćemo preko nekih njiva tamo izaći tamo prema onima, tamo bacima. Prema bacima. Mm. Ide ona one plastične, one sandale, moj brat je zalila ona nama one sandale. Lađa ona marama zamotana. Nije marama neka lađa, ja lađa. Sam se zavila fino. Pa dobro, spremila se. Ne, nije se ona ja spremila, ništa. Pa ne, znala da ćeš se udat. Nisam. Nije znala. Pa si spremila pa da budeš ovam u džamiju, tako? Ne, pa to je bilo odšla. Posle. Ne, to posle je bilo. To je bilo posle džamije. Sa bunara. I sa bunara. To je bilo sa bunara, ja. A joj, sudbine. Sudbina je to Božja. Ja. Pa to je sudbina taka bila. Bilo momaka, imala sam, 3 godine sam bila momkom zaručena, uvijek je obnavljala tu zaruku, svake godine. Niko nije znao. Ali eto,
Kažu u Trhanu ko je puho nije srko. Baš. Pa. A on došao dva puta, treći put to nalapio. Su bila, to je bilo jesen, to je bio novembra mjesec, one sadivane, one komuša, one slame, ono tamo, vamo, ja idem tamo za onu jednu slamu, sakrijem se, čovjek ide vaj za mnom. To radi, što ti rekao? Kaže, za kim ti hodaš, kaže, Velimir. Pa rekao, za Faridom. Oh, ona je, kaže, noć moja. Rekao, Boga, ne znam čija će biti. Ja se sklonim od njega, rekao, neću više ništa. Ja odem u jedno, kod njeznog, kod toga mog rođaka. Iće mi na večer u ručak. Unišli mi i gleda mi u prozor tamo, kad će ona izaći. Kada ona izlazi i nosi kantu, veli u njegova snaha. Kaže, eno, ada Farida na vodu. A ti jedva čekao. Ja skoči nama, moj brate, nas dvojica. I preko one njive i gore. Kaže, ne boj se, slobodno je, kaže, povuci. Nemoj, evo, kaže, kratka ona puška gore, obisita gore na zidu. No, ne bi imao vremena ni izlet, moj sinko, ti bio raščan kako krava za. Moj brate, ne boj se, kaže, niko za tobom neće, što ja znam, ja dol, moj brate, na bunar. Ona zagrabla, kažem ti, tu kantu vode i drži bokal. Ove komšinice, ima ova jedna, umrla je ona. Tu kaže, ismete la, pa je bjež. Pa jesi ti opirala? Ma je, jesi. Jesi makar rekla nešto da kažeš neću ili ne znam. Ma nije, ona je rekla sam. Rekla sam ja neću. Ja. Ali nema do sad curu kufati za ruku ili... Ja znam, u tom vremenu nije se smjela nema, gotovo, ona je više izgubila svoje curovanje. Samo to za ruku? Da. I onda je mater Ahmetli nas pet, kaže, za koju bi ko krv pustio, ja je halalt neću. I držala se te materne riječi. I tako neće za mene nikog gint, ode ja, bret, pa kad bi se sutra vratila. I bi se vratila da sam znala. Mi je došlo nekako mi sve neobično, Bože dragi. On vejk za mnom, kud god ja gledam, kud bi ja krenula. Na koju stranu? Na koju bi stranu krenula. I tako, eto, dragi Allah. Znamo, da, koliko si imala tad godina? Pa imala sam... mislim, 18 godina. Pa da. Da. 51. ona godišta, pa ja 50. Mladi ste vi oboje bili. Pa jesmo, ja. Svoji 20. godina. Ali evo, toliko godina je, da kažem, mogu reći tako prošlo i evo sad vam je lijepo. Znaš šta je, vidiš koliko smo godina spravili. Nikad nisam naumila ili rekla odo ja. Da ti ono, dođe ti do ovdje i da kažeš neću više odo. A bilo je svašta. Da bi danas 100 puta krenula i vratila se. Danas samo. Jer... Bio u njega otice Lorantelje. Bio je i pravičena, bio je i žestok. Noš. Dosta su ljudi stari su poštovali, nimaš ti šta, bilo je poštovanje. Ali nisam. Sebi sam sama rekla, jednom ako izađem, nikad se u tu kuću vratila ne bi. I ne bi sigurno. Nikad. Ali da on bio kakav, ošla bi ja. Ali bio je on prema meni dobar. Viš koliko on tebe gledao kako će on napraviti onaj plan kako da on nju ukrade. Mislim da ja sam kad sam ono nju čekao da ona izađe, ja sam hodao okolo, onda je u nje otac vidio da ja hodam. Da vidi momci hodaju šta ja znam i on nju pita, Farida, čiji je ono? Možda rekao, pa šta ja znam, koji je ono voda? Šta? Ma nije ono, kaže, ovo se ide, kaže, od te njezine stričevke. Bila mi stričevka, znaš, mi je bila zajednica. To, kaže, njezin momak, nije moj, kaže. Ma kaže, on se meni nešto šurnja, kaže, koliko će, šta ja znam, one stare kuće, nako kaj u Hasana, nako ono, ano, isede je ona kuća, još nije, da, razvalita sad. Nije razvalita, nije. A evo, kad si to pomenuo, vidim ja, vi volite te starine, vidim imate u dvorištu. Pa volim ja lijepi to. Lijepi eksponata, ne znam, ima je u garaži. Ima je toga, još nisam ti ni sve ne vidio.
Moj brate, i mi smo to, kažem ti, ja sam onda ušao, kažem ti, to tako na zovno men da idem mi jest, taj Agicara Metla Kličić. I kad smo videli da ona ušla tamo, onda sam ja tamo ovaj, na bunari. I onda se odigralo ono što da... To i bi. Ja. A moj sin, kad me dovo ovdje metnuli njakav hrg šence, da ja to uzmem, ma će ja to, šta će, evo, piknem nogom ona šenca, sva se rasula. To je običaj. Ona pa to je bio običaj, pa to je bio običaj, kaj i sad je rižom, ono pođa. I sad igraju do iskuplo sa ti komšija, igraju kola jedna, viče i smetu, da mu, sad moram lante, da mu lahmater, gdje je našao onako na Karminitu. A ja ni dvije, ni tri njoj. Mlada. Kod je ovaj. Rako, ja nisam Karmina nikad ne vidjela Bog da stvorio. To se da nije bilo. Tako bilo, mislim, takve su usne bile. Da. Pa bilo, bilo stvar, mi smo pojeli više meda nego njako kruha fina. Otac i mora metli kakvi. I ovaj, kaže kako mlada tako reče. Lako bugan. Što priča ono što nije. E, moj brete, i sad se rasulo ono malo, ostalo, ostalo oni muškaća tamo piju, sve krva prži, njako meso, jedna žena, ne znam, ni dan dana koja, mlada da to poznam, ovo je nene svekrva mate, ovo je nene svekrva teta, ovo je nene svekrvna mate, i ovo je nene jedna komšinca bila ovdje, a ono ti je svekrva. Rako, lako će ja sa njenama, ko će sve krv dačka da umre. To je živa istina. Tako si baš rekla. No da, to ja je sam živa... bila otvorena. Nije ništa ono bilo iza leda. Ne, ne, ne. Bude, tako je. Pa njoj je bilo tako krivo, znaš. Da, bilo njoj imam po vratu sa fleke, one crvena poskakala. Što ma briga, ja mislim što mislim, to i rečem. Pa ako sam skrivila, reci, stani. A kad si to već pomenula, prije emisije si pričala 102, koliko imao 102 godine? Ko je dočekao 102? Otac, 108, otac Rahmetli. Tvoj otac. Pa njezin otac, da. Ja. Da. I tako kažem ti, mi smo stvarno radili dok smo bili djeca kod oca Rahmetli. Ali brete smo se i hranili. U njega nije bilo ujutru u janje zakut, ništa. Mater Rahmetli bilo ima sibe, svak je zvao biba. Mm-hmm. Ajde je bio ponesan u rangu, ona ranga čajk bunju sjevo, ono janje iz komada i posač. A imali ste stok, blaga, imali ste? Po imali smo i toga, po kakvi, po 300 komada ovce je umila biti. Radili smo, ali nismo nikade načupali sepa trave, to nije nam dao, nismo drva da smo uključili nosili, ne, to nije bilo. A radili jesmo. Nisam žela nikada. Ja došla ovdje, došla komši na žatvu i on sad gleda alarantelja, kaže Kličićko, rekao šta je? Kaže ti nisi nikad žela i nisam Boga mreko dida nikada. I nisam, fakat. Ti si evo jedna od rijetkih sagovornika s kojima sam do sad razgovarao kada je to u pitanju djetinjstvo ka patnja, nije se imalo... Paturine, on, kako se to kod vas zove, da se to jelo od kukuruza, ono. Ma da, ja. Da se to mljelo, da, eto kod vas je višto. U nas je bilo, znaš šta je, u nas je otac alaramtelj, eto mumina, on zna, čaje kvari njekve trave, kaže, sva kuća smrdi djecima za jesti. I on je došao kuće alaramtelja, hajde, tovar šence, tovar kuruza, udobran cogonilo na konjima, i on je mumin isti očarao. I samo joj i tamo toj djeci. On kad je umro, više je ljudi plakalo nego djece. Toliko je on narodu pomagao. Bio, bio bogat on, on je bio bogat. On je općini posuđivao para i šta ja znam. Pa onda koliko mu je para izgorilo, koliko mu je para izgorilo u onoj staroj kući. A čim se bavio on? Što je radio? On je... Nije niščim tada. Tad je samo imao blago. On je zvat Limar. Imao je blago i je to bio poljoprivrednik. Yes. Ali on je zvat, njega zovu Limar, Hasan Limar. Dobro. Ali on je vario, pa da. On je vario one dosade, one range, one šerpe, one, ako se sećate vi. Oštrio mlinove. Šta ja znam. On je bio majstor. On je od toga majstor bio, znaš. On je to u tome zarađivo.
Da ste imali one haljve i ono, ne znam sad, jeste, mora biti da ste vi to i vidjeli sad ovako kad hodate okolo. Ponovi još jednom. Ha, ono, zove se ono haljva, onaj, što se, ha? I to se zalivo, to šuplja, na primjer, ono probijeno, on to zavari. Aha. Zavari s otim kalajom, znaš. To nije olovo, nego kalaj. Da, kalaj se zove. Zove se kalaj i on to ugrije u vrućoj tamo gdje vatra gori. I s otim on to zalije. Znao, mislim, bio je majstor. Pa da, to je on radio i zarađivo on. Svaki dan on je... Njemu je padala najmanje... Da. A vas, djece, koliko? Sad trenutno imaš brata jednog živa. Da. Pa koliko vas je ukupno bilo? Sedmero. Sedmero djeca, sedmero. Mislim da si rekla to. Da. Ima dva brata, imala i njih pet ćera. Mašala. Eto. Toliko djece imaš ipak da su svi... A ovo je, vidiš, to je njezna slika kad je bila, kad sam ja oženio. Boga mi, znao si ti u što ćeš se zagledati. Moram ovo gledalcima pokazati. Tako se bude moglo vidjeti. Ja. Aj snimit ćemo ovu fotografiju naknadno. Možeš. Moje brete, bila sam ja šta najvipa. Meni je govorila ova jedna njezna sriče, kako što ja znam i moja. Veli, ona kaže, ima njih dvi, kaže, Frida i ona... Arifa. Mm-hmm. Arifa, ona je bila onako suha, slaba. Rekao, ne, ona Arifa nije za mene. Što kaže? Ona, ova, rekao, moja nora 100 kila šence, ovo ne vre 30. To živo istine bila. Njoj je bila malo krivo, znaš što sam ja rekao. Što si bio iskren. Iskren, ja. Dobro. Ali ona je, hvala Bog, bila ovako... Punačka. Ovaj. Puna, ja, vidiš, to je cura njega kad je ona bila. Grdna, rana. Ovo je babo i što kaže mama od hrane. E, jes, ja on spojala meda. Meda. A imao je pčele, je li tako? Imao pčele, imao on. Preko stotinu suda čela imao i sve one terenke. Ali ne smije niko raja stresti osim mene. Ja da sam ne znam gdje na kopanju, na njivama, ja moram ići kući. Ali nikad u životu nijedna me nije ujela. Ja onu trnku, držim ovako trnku i ono agranak sam trehnem i polako spustam do ocu. I onda se lazim. Oni se tako to držu u trnkama. Trnkama. To onda su bila trnke. Košnice, ma ne, nije bilo, to su bila one trnke, ako se sjećam, možda si gledao one trnke. Ono, to je pleteno, ono, to je ovako široka doli, a gore mora biti polna. Obliku zvana. Obliku zvana, ja. I toga je bilo dosta. Toga je bilo, ja. Milina. Ne. Onda ima Janć, ima ovo. Kad nekako falte, danas smjer pravi. U mene nemera njega na falt nikako. Ja dok ponesem, dok očima vidim. Maš iskustva. O, sigurno. Otac je to rahmeti sve od naučio. Jes Boga. I tako kažem, radilo se, ali nije mi žao što se radilo. Imala se, jela se, halal su, nahranili smo i onoga što smo znali i što nismo. Boga. Hvala Bogu. Kažem, evo jednostavno, to je sad baš unikatna je priča, definitivno. Ja. Kada je mladost i djetinjstvo bilo pitanje. Žito nije moglo stati, tu hambar delo se u sijena, oko stožne. To se delo tako i saspalo se to žito oko stožine. No imaš ga gdje staviti. Kažem, tradilo se, ali se milo, bilo je veselo, danas se ne radi ništa, ali nemaš ništa. Nema nekako narod je, zadovoljstva. Nekako nema zadovoljstva, fali. Narod je njakav ljubomoran, njakav... Ne znam kako da rečem. Kako god rekao, možda je pogrešio i bolje onda i ne govoriti. A vidim, dobro se vi jedno drugo pazite. Vidim, ja vi ste... Nema, niste mi bljedunovi nikako. Aha, pa nema daš, blijede boje, nema. Ja kažem Kličićku, ko zapene, ili ga dohrani ili ga sahrani. Nema treće opcije. I tako da smo mi, da. Mislim, he, bide on ovako, ti, šta ja znam, ali opet se to sve... Ne moraš ti biti. Ali zajedno nikad nismo potrošili dinar da niko ne zna gdje je ošao, gdje je. Bez dogovora. Dobro, jes da ja hoću popiti. Pa dobro sad. Hoću dati na muziku. Hoću ovaj provoći, hoću...
On je što se tiče toga džomatan. Eda. Jel da? Mi smo bili kod Mine u druženju. I sad dolaze ovi Vila Adriana. I kaže, nek plaćaju pijač svak sebi. Gdje će ti, on si invalidi, Bog te stvorio. Ali ne znam ja ništa, on je to sam skombinirao. Kad on dođe, kaže, ja sam rekao da će platiti što god popiju. A mi smo hranu pravili i donosili. I to je tako i bilo. Lijepo vam je dvorište. Pa, jes, ja mislim da je hvala. Posebno što mi je zapjelo za oko, da izvinite, šipak. Nare, ja. Pa dobro, moramo na sve moguće jezike. Moraš, ja, ono, ja. Neko ne zna šta je nar, neko ne zna, neko kaže šta je, znam. Ali zna šta je šipak. Rekao sam da izvinite. Ja. Aj, mi smo izvinili davno. Jel imao, rađao? Pa bilo prošle godine tri. Prošle godine, jel bila je godina slaba, evo baš zna i Hasan i šta ja znam, nije samo kod nas, nego sve u cijeloj je Bosni i Hercegovini bilo jedno šljiva, nisu rodile tamo Brčko i Banovi tamo, ono, ali eto i ove godine kaže da ima kogada i tako da i ove godine, evo, kod nas ima, ono, kod nas nisu šljiva rodile 4-5 godina, ni jabuke, ni šljive. To je zbog vremena. Prepostavljam i mrazi. Ma da, svega toga ima, ubije i onda neka. Životinja nemate nikakvih, o tako? Ne, kad ne moramo držati. Ma da. Ne moramo držati kad moraš ići tamo, svako to. A vidim to... da si u drva išao tamo, sjekao si. I išao šokri. Sam ja, treba oni trkolja za grada. Rekla sam mu, ako ne dođe u trklje, nema ručka. Eto, vrijedan je, Boga, vrijedan. Puna je prijepolja. Sato ja sam ja njem ručak napravila bogovski. Pa da. Eto, vidiš, zaslužio si nagradu što jest. A onda trebamo ići za par dana, trebamo ići u Koper, trebamo ići na operaciju za tu nogu. A šta je bilo s noge? Meni je čašorno. Aha. Moram mijenjati. Moraš to uraditi. To mora, ja. Ovo je mijenjalo drugo jedno, ovo levo, sad desno. Čas. 6 godina kako sam persala, ali hvala Bogu. Možda si pričala, kad smo tek stigli, ja nisam to registrovao da imaš problem s koljenom. Zato pitam što je. Da, da. I tako, mislila sam da će me zvati u jesen, kad oni, sad đerka zove, kaže, moraš mama biti 14. U stvari, išla sam ja, pravila te nalaze sve. I onda sam on napravio termin i pozvali. Ja nemam satim ništa, on se zovu kad treba. Noš. Ajde da bude kako, što kažu, ako Bog da sve okej. Ma bit će ako Bog da, ja se uzdam, Allaha dragog je doktor, dobro stvarno. Imam ja kontrolu 12. za srce, isto ja sam šta isto... Šta je za hercikom sad? Dobro, kažem da je dobro, ali ja hoću popiti tam vama, to ne bi smio, izbjegao vam, ali doktor kaže ne smiješ piti. Pa ja malo prije vas pohvali, tebe, ajde i tebe i nju, ja. Jeste dobro, ti sad kukaš na herciku, ona ima problem s koljenom. Pa šta ćeš, tako je, nema, godine su gugle. Što bi ona rekao, da Bog sačuva. Ali opet je dobro. Našalna. Dobro. Pa što su mi doktore rekli kad sam bila, sve sam te nalaze napravila i oni se čude da ja nikakve terapije nemam. Ni za srce, ni nemaš, za tlak, ni Bogu. Za, ni za što. Kolno to. Ej, koliko se radilo, nije to čudno, nimalo. Puno je išto. To je sve ručno se radilo, nije kaj danas mehanizacija. Ja sam zaradi kičme, ja sam otišao u penziju. Ako bude da se vi penzija naprimate još puno. I vi da dočekate naše godine i da živite još. Ove generacije još. Su... Daj Bože, definitivno. Krećem od sebe prvo. Zato ja kažem, mene, ja ne smijem reći koliko sam u penziji. Nema šta, tako Bog dao. Šta možemo sad? Bojim se umrići. Nisi je o to. Nisam o to, nisam je o to. Zaradio si. Zaradio niko sam. Nije dao, da. Znači niko ti nije 16 godina. Nego s ti svojim znojem to. 16 godina ja sam radio sam. Pa dobro. Tako je. Tako me doktore unesposobili, ne smiješ to, a ja... Sve radio posle toga. Ja vama sad lijepo. Hajde, zaboravit ćemo ove zdravstvene probleme. Yes. Ma to ja nešto meni da razmišljam nikako. Fino, ja. To će biti, kažu, i to će se sanirati. Ma da.
Još je ljepše kad je muzika, kad je nego piće. Nego ne, vi vidite, još koji izvinite še ipak po sate ovdje da... Pa... Malo je poskup. Tražit ćemo. Tražit ćemo. Jel problem pronaći? Ako hoće, ako hoće, ja ću te donit. Kako problem? Ja ću vam donit. Nema potrebe, ja ću doći. Ja ću vam sadnicu donit. Aha. Sadnicu. Hajde, to ćemo se dogovoriti. Eto, i ovaj kaki, ovo što smo, ovo iz Italije, isto. E, dobro, kaki već sam viđao kod ljudi da to ima i vidim uspijeva. Pa to sam vidio, ja u Bihaću. Kad sam ono baš rekao, žena, hajde mi probat kaki ovaj u sad, u Bihaću sam vidio da ima. Jel on u novembar mjeseci, decembar. Pokoju, gdje je tamo? Pokoju vidli. Vidim, samo ostalo plod ostavio onaj kaki. Nema lista, nije list, on otpane. On otpane list, ostane samo i on je ima tako ovaj granu jaku da drži ovaj. A. Njega je teško. I kasno u jesen čini mi se to i uzre, jel da? Kaki. Kasno. Kaj je ona mušmula, znaš šta je mušmula? Naravno. I ona mraz isto. Prvi kad padne, mraz prvi najbolja. Snijeg, ja umro, padne snijeg tu gore, ja kupim po snijegu one. Ja imam dobro, kod vas je ovdje zrak puno ovaj... kažem, kvalit, nemate zagađivača? Nema. Ne, toga nema, to je u nas i još to. Vode su vam odlične. Vode i ja i sve to. Djeca će vas gledat sigurno. Pa... Ne gledaju. Ako i želite, evo, salam, pozdravit, bujrom. Eto. Imam, kažete, imam tri sina i jednu ćerku. Ja kažem da imam... Nismo ništa pričali loše. Sve je bilo potaman. Sve je bilo u redu. Ovaj najmlađi u Švicarskoj, ovaj srednji u Filahu, ovaj najstariji u Italiji, ima građevinsku firmu. Evo i selam i pozdrav iz Krajine. I tako da... Imam ja 4 sina. Unuk je, ali ja njega imam ko sina. Pa unuk, dobro, to je unuk. Ja, to ohranila to sam smo ga mi ohranili. Ostao od mjeseci i 20 dana. Ja ga štijel dati u dom, mi nismo dali. I ona je imala... I odhranili ste. I ona je imala porodniško za njega godinu dana. Koliko on sad ima godine? Pa sad on 30-a. Pa da, 94. godište on je. Da, ima dvoje djece, sad će mali u školku bovda. Poselamljivam i sviju sinove i snahe i čeri, i unčad i et. Da. Divim se sa njima. Nek ste vala zdravi i živi svi. Ako imate vremena, dođite tamo 20. augusta, on će biti 10 dana, pa ćemo ovdje nešto može okrenuti ovaj. Evo još jedan poziv. Znaš što ja razmišljam, da ja jednostavno pokupim stvari da uđem u Ukrajinu. I najbolje bi bilo. Ovdje ja mislim najljepše. Definitivno. Čast svakome. Već su me ovdje prisvojili. Neće ovdje raditi. Već su me prisvojili krajišnici. Neće ovdje neće da radi, pa jesu ja. Ovdje neće da radi niko. Kako misliš neće? Pa neće, ja, poljoprivreda. Najvredniji ljudi u Ukrajini. Pa ne, prvo, evo, poljoprivreda neće niko. Kako neće, imam 2 bašče. Pa dobro, ajmo vidi. A ja očima svojim vidio da imam bašče. Jesi vidio bašče? I dole i vam. I 3 puta sam je okopala, procijedla. Ja kažem za ovu mlađu generaciju, ne kažem sad za ovu stare. Ima kajava čaš. Dobro, mlađa, ode. Blizu, vaš grijeh, pa zato, vam je granica blizu. Pa zato ovdje kad nema ovdje, nema para. Ej, nema i oni su njih posle u omladinu uzeli na ruku. Pa rade džabe. Ovaj šta je umro nam Talin, sin vam u gore metli. On je jadnih tolike godine radio, a nije bio prijaviti. Na kraju onda je letlo se to i... Da se to malo normalizuje i to. Da. Hvala vam puno. Eto, kvolja pa se opet vidimo. Bože zdravlja da mi se vidimo i da ovaj... Ko Bog da. I pozdrav mi Šadija i one njegove kolegu. Odmah moram ovo da kažem, kada sam došao rekao si ja ti Šadij brat. Tako se rekao. Ja sam rekao. Poselam njima mi nje svi u Bogam svakoga i komšije. Reste mi ovako... Kad je on već spomenuo, odnosno oboje ste spomenuli Talevi, kako vam se čini ta brada? Meni se sviđa. Super, Bogom. Imala se šta čuti, jel da? Kad imam vremena, ja odmah to gledam. Evo, sad ćete gledati i sebe. A najvolim gledat tamo one stare, tamo imi svoje one izložene, ove stare običaje, stare ono što je hrana i ovo i ono što ja znam. Ono je baš prefino, bez Bogom.
Dobro. Pa evo, dolazila je ovdje ona, ona kuharca, ona Azra, kako njoj ima? Azra. Azra, pa ja sam sa njom se slikao i pjesmu je naručio. Bil, bul, ono, znaš, ono. Ja vidiš, bil, bul. Šta ja. Si ti na to rekla, bil, bul? Ništa, ja sretna. Platio ja piće i mu je platio da je otpjeva tu pjesmu. U životu nikad nisam mu rekla, evo ga živa. Boga. Još kad vidim kako, gdje je svirni Bog ti dao. Nisam Boga, Hasane. U životu nikad se nismo pririječili jedne riječi u vezi toga tako. Mm. I on meni za šali se smije, sa što me briga. Ja znam da me neće prevarati, nije me nikad prevarao. Nikada. Svaka čast. I šta je mene briga? A radio sam na plaži 16 godina. Što bi ona rekao, na dlanu sve bilo. Sve bilo na dlanu. Evako. Jes, bila i Boga mi ja. E vidiš, to je. Hvala vam puno. Sad ću ja tebi nešto pokazati šta je on radio na plaži. Hoćemo to prikazati na televiziji. Što me briga prikoži? Ajdi. Ovako, one su oblače se, utuširala se i on drži njoj peškir ovako. Ko fol da se ne vidi. Da se ne vidi. A ja stojim iza njegovi leđa ovako drži peškir. Da bude džentlmen. Nije, ja sam njoj dao žetone, znaš, ona ode da izmineš tamo, ona kupatila tamo, tuš kabine. I sad treba dati onaj žeton u automat. Ali ono što je najbitnije, ti si bio glavni za žetone. Jesam ja bio za žetone, glavni, ali dao sam i ležalnike i za ovo ležalnike, kišobrane. I za brisače bio glavni. A, da malo pridrži. Pa da. Da se ona mora obući. I kaže, ne mogu ja sad tamo dati ona ga. Reci mi, ja sam makar moglo šta kroz to vidjeti. Previše pitaš. To je to. Kako neće, bilo to je to, nemam ja šta više, to je to. To je to, ja. Nemojte mi šta znam. Hasan, evo, znam. Čekaj, je li ovo sad sve u redu yes, bilo? Yes. Lijepo smo pričali. Hvala vam, kad ste došli. A Hasanu još bolje, Hasan je to Ono što nije bio za povodnik. Ostaviti, nemoj stavljati. Ma sve je bilo. Nismo bili vulgarni. Nismo, ali eto šta ja znam da nije šta preletio jezik kad mu je mokro dobro, i napraduje. Dobro, ja nisam, dobro, umine opet to je on. Ajmo sad kafu piti. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.